Stani ti kod ovi s biciklima pa nek oni stavite vi obojica izlaza. Hoćemo prugu ili? Pa ićemo, ali pričiš ti malo bliže samo. Jedan jednu stranu, drugi drugu. Ja ću spojiti, aj ti spajaj tamo mlaznicu. Možeš sam. Malo više ovu stranu vam da se ne raširi. Daj na 62 kako čujemo. Kažem, smeće je s ove strane do Telpaka. A neka je plastika, ne vide se gume. Sana 3. Slušaj. Evo vidiš moje auto, ako vidiš malo ispred vas, evo ovdje ima plamene da vas se ne proširi dalje, ima neke plastike i nešto ako možete nečim doći. Dobro, dobro. Evo, vidim ja, ovdje ja prošetat, da ti vidi s njima tu samo da vidim šta je gore. Tamo, ali evo opet. Ma dobro, doći, sad će mi usput kad pođemo do ozdo, znaš to pogas, neće to. Ne bi trebalo se proširiti. Kratko, smotat ćemo, ne, ja tu ima na jednom mjestu. Najradije na prtnjaču za pojma. Ali da li ćemo ipak vodom ovaj? Pa ne sad mislim da sam pustio blud i da sam vodan gledam što. Pa može. Aj sačekaj sam da vidim sa njima. Stefane, ovo može slobodno malo razbij punim mlazom. Nema guma, jel da? Malo to punim mlazom, samo raskopaj pa ćemo ići gore. Aj samo ovaj zatvori na razdjel.
ovdje, sam malo raskopaj mlazu. Koji god dođeš hidrant, ovaj ili onaj gori, kako ćeš? Ovaj što ima ovaj hidrant. Stavit ćemo ovo jedno prljavo C3,